Ćao svima i dobrodošli u moj novi klip. Ja se trenutno nalazim kod brata u sobi jer je moj kompjuter iz nekog razloga odlučio da crkne. Ali dobro, navikli ste vi na to da ja stalno imam neke probleme sa kompom, tako da danas ću morati malo da improvizujem. Kao što sam rekao, kod brata sam na kompu i to u suštini nije toliko bitno. E da, imam i papagaja, evo ga ovde, ne znam koliko možete ga vidjeti i ne znam šta radi. Ali dobro, danas igramo igru koja se zove The Higher or Lower Game. U stvari piše The Higher Lover game. Nema veze. Uglavnom, daće nam dve opcije i moramo čuti tamo. Moramo da vidimo šta je više pretraženije na internetu da izaberemo. Znači, idemo ovako na play game i sada imamo Elton John ili Depression. Znači, da li Elton John ili depresija? Šta je više traženije na internetu? Tako da, ajde ja ću da idem depresija da je više. Jeste. Kao što vidite, ima milion, znači milion, u proseku milion pretraga mesečno. Ajde imamo, znači, depresija ili Pope, ajde ićemo higher. Ajde vidimo. Ne mogu dobro. Znači, dobro, u suštini, ok, postigli smo jedan, prosek je 3.2, ja sam postigao jedan, tako da tehnički nisam toliko loš. Ok, idemo opet, druga runda. The Shining ili Great Wall of China. Da, šta je pretraženije? Ne verujem da je Great Wall of China nešto previše pretražen. Ajde vidimo. Dobro, okej, učinilo mi se da sam pogrešio. Great Wall of China ili Nelly. Ajde da vidimo da li je, ajde da vidimo, ajde ćemo Nelly da je higher. Jeste, to, dobili smo, znači milion. Okej, skor nam je 2, znači Nelly ili hrišćanstvo, ajde da kažemo da je hrišćanstvo pretraženije. Okej, 2, skoro se bližimo u proseku, skoro se bližimo u proseku. Okej, ova igrica je super, zato što mi svaki put da neke dve stvari koje inače znam koje su, tako da ajde ićemo higher iako sam pogrešio. Okej, sada imamo Abraham Lincoln ili Prag. Inače, počeo sam iz početka, skor mi je 0, tako da nemoj neko da misli slučajno da sam nastavio ono. Prag ili Abraham Lincoln, ajde ićemo mesečno, da li mesečno Prag možda ima više od ovoga, od 823.000, ajde ićemo lover. Okej, to, imamo jedan, skor nam je jedan. Prag ili Petra, ajde ićemo lover. Okej, još jedan skor, što sam rekao, još. Petra ili Diana Ross, ajde ićemo da Diana Ross ima manje, pošto ne znam ko je, iskreno, ne mogu da verujem, opet sam pogrešio. Verovali ili ne, malo pre kada sam testirao samo ovo, pre nego što sam počeo da snimam, stigao sam 12 ili 13, što je bilo ono neverovatno, ali eto, mislim, niko mi naravno neće verovati zato što sad ne mogu da pređem 3. Ali dobro, anoreksija ili Indian Ocean Tsunami, anoreksija to je ono kad je neko mnogo mršav, mislim da je to bolesti da je pretraženija nego ovo drugo. To, okej, imamo skor od 1, opet, Tajland, mislim da je Tajland pretraženiji, da definitivno ima više nego 6600 pretraga, da, 1.220.000, okej, Tajland ili Vijetnam, ovo je već blizu jako, ali, ajde rećemo lover, uspeli smo, okej, Vijetnam ili twerking, Ovo neće biti toliko teško zato što ovo je do skoro bilo mnogo popularno, otvrkovanje tamo vamo. Ajde ićemo higher. Isto, ladno isto, ne mogu da verujem. Okej, twerking ili how to make money. Jao, znači how to make money mora da ima barem jedno 3 miliona. Šta? Šta? How to make money ima manje... Joj, jadna ova stolica škripi koliko sam debeo. How to make money ima manje poseta mesečno nego twerking, jel bilo twerking, jes? Okej, stigli smo 4, znači postigli smo skor od 4, što znači da smo prešli average, što znači da smo iznad proseka, ali ajde da probamo još više da stignemo. Ajde ovog puta ću da idem na Kuala Lumpur i ne verujem, okej, uspeli smo, usralo me, iskreno ovo nisam očekivao. E sad, Kuala Lumpur ili Oxfam? Oxfam mi nešto ne deluje baš, ajde ćemo lover, ajde da vidimo. Idem na sreću, okej, uspeo sam i ovo. China Mobile, mislim, sad je ovo teško, znam da sad kineski telefoni su mnogo poznati i to sve, ali ne verujem da baš neko toliko pretražuje. Dobre, uspeli smo, okej, imamo skor od 3. China Mobile ili Drug Addiction, mislim da je, nažalost, Drug Addiction veće, isto je, znači, ladno je, isto. Drug Addiction ili kao kremiranje,
Ajde ćemo lover. Pogrešio sam. Upravo mi je papagaj sleteo na sok. Znači, konzerva mi stajala na stolu pored Miša i on sleti na sok. Pa, mislim, zna šta valja. Ok, da mi nastavimo gde smo stali. Postigli smo skor od 4, što nam je za sada najveći skor koji imamo. Probat ću da stignem do 10. Znači, probat ću da stignem iskreno do 10. Ajde vidimo Ohio Stadium ili Peppa Pig. Mislim da je Peppa Pig ima barem milion. Ajde, sad ćemo da vidimo. 11 miliona! Više od 11 miliona pretraga mesečno ima Peppa Pig. Znači, nema šanse da nešto pobedi to. Ovde idemo na lover. Ok, bio sam u pravu. Znači, Peppa Pig ima 11 i nešto miliona. Valentine's Day ili exam results? Znači, rezultati ispita ili Valentine's Day? Ajde ićemo lover. To, ok, ok, uspeh. E sad, rezultati ispita ili spa? Ili spa centar neki, to je spa ono kao spa. Ja ću kažem spa. Dobre, 1.220.000, što znači da smo sada na 4 i da ovaj Mi 5, ne verujem da ima nešto više pregleda, to jest pretraga, ićemo lover, to, opet, znači stigli smo 5, skor nam je 5, tako da mislim da nam je, da, on nam je trenutno najjači skor do sada, sad ćemo da vidimo da li ćemo uspeti 6, Mi 5 ili General Motors, mislim da General Motors ima više, 6 miliona, dobre, to. E sad, da li je General Motors ili kao izbeljivanje zuba, šta je više pretraženije? Ajde ja ću kažem da je ovo lover, da ne verujem da toliko, okej, ne verujem, neće ljudi toliko da izbeljuju zube. Ovde Cristiano Ronaldo mislim da je definitivno pretraženiji, pa da, 6 miliona. Cristiano Ronaldo ili Machu Picchu, Machu Picchu je lover, lover sigurno. Pa da, 823.000, imamo skor od 9. Skor od 9, ajde vidimo, V for Vendetta, ne vjerujem da je toliko traženo, ićemo lover, možda sam požurio, okej, uspeli smo 10, znači evo ga, 10, da li je Asher traženiji, mislim da jeste, mislim iskreno da, jeste, okej, znači za malo, stalo mi je srce, mislio sam da imam manje, Asher ili Great Wall, jao, zaboravio sam koliko je imao Great Wall of China, a prošao sam kroz ovo, ajde ićemo lover, dobri, 12, skor od 12, Great Wall of China ili Noah's Ark, znači Noeva barka valjda, ako sam dobro preveo, mislim da je ovo lover, iskreno. Okej, stigli smo do 13. Noah's Ark, ili vam, ono, Noeva barka, ako se tako kaže, ili gitara, mislim da je gitara definitivno jača, tako je, dobre, stigli smo do 14. Gitara ili restoran, mislim da je restoran jači, da, 4 miliona, preko 4 miliona pretraga. E sad, restoran ili Rugby World Cup, mislim da iskreno ovo ima da je manje, to, ali isto je prešlo milion, ali manje. E sad, Rugby World Cup ili Adele, mislim da Adele iskreno ima više, sad ćemo da imamo, to, Adele ima isto preko 4 miliona. Malarija ili Adele, to je ona bolest koju prenose komarci, mislim da je lover, jeste dosta popularna, ali mislim da je lover to. Ljudi, 18, hoćemo na 20. Bradley Cooper ili Malarija, ajde ićemo na lover. Ne, ne mogu da verujem. Eto ga, šta da vam kažem, stigli smo do 18, znači neverovatnih 18, iskreno, dosta je mnogo iznad proseka, s obzirom da je prosek 3.2, tako, jel ovde piše? Ne piše. Znači 3.2 je prosek, mi smo stigli do 18. I možemo opušteno kažemo da smo ovo odigrali za medalju. Tako da, ako vam se ovaj video svideo, ako vam se ova igra svidela koliko i meni, ostavite neki komentar na ovom videu, tačnije ispod ovog videa, lajkujte ga, subscribeujte se na ovaj kanal i mi se vidimo u nekom sledećem klipu. Ćao!